Kaže Amr, Ibn Mejmun, Ibn Mihran, kaže, jedne prilike sam, kaže, rekao mi je babo, hajde, kaže, vodi me kod Hasana el Basrija. Mejmun Ibn Mihran je bio onaj čata kod pisar kod Omara Ibn Abdelaziza. Velikan ummeta. Kaže, vodi me, kaže, kod Hasana el Basrija, kaže, hoću da čujem, tako je zabilježio imam Ebu Nuajm u svome djelu el Hilije. Kaže, hoću da čujem, kaže, od njega par riječi koje će im koristiti. Pa sam uzeo, kaže, babo, bio je već slijep, ostario. Pa sam ga poveo kroz Basru. Vodio i kaže, najđemo, kaže, na jedan potok. Ne može babo preći preko potoka. Kaže, pa sam se ja pružio preko potoka. Pa je prešao, kaže, preko mojih leđa. Pa sam ustao, kaže, i nastavio voditi babu dok nismo došli do kuće Hasan el Basrija. Pokucali smo na vrata, pa izišla njegova sluškinja, Hasanova. Kaže, ko je? Kaže, reci Hasanu da je ovdje Mejmun ibn Mihran. Kaže, Mejmun ibn Mihran, koji je pisar, bio pisar Omara ibn Abdelaziza, e, jeste, kaže, taj. I kaže, nesretniče, jedan, kaže, šta tebe poživi do ovoga vremena? Kako ti ostade do ovoga nesretnog vremena? Znači mu kazati, pa živ bio, ovo sad ostali sam najgori ljudi na zemlji. Što ćeš ti živ? Ti zdavno treba da umreš. To je sluškinja. Hasanova. Pa je otišla, pa je Hasan dozvolio da uđe. Pa je ušao kod Hasana al-Basrija, kaže, o Ebu Said, kaže, srce mi je, kaže, postalo kruto. De mi ga, kaže, malo razmekšaj. Pa je Hasan al-Basri rekao, kaže, Bismillahirrahmanirrahim, afara'ajta in metta'nahum sinin, thumme ja'ehum ma kanu ju'adun, ma agna anhum ma kanu ju'metta'un. Proučio mu tri ajeta iz Kur'ana, kratka. Kaže, šta misliš, kaže, kada bi mi njih poživili godinama da žive? Žive dugi niz godina. Potom im dođe ono čime smo im prijetili, zar bi ikakve koristi imalo toga što se životom naslađivalo? Znači, da ga uzvišeni Allah, koga god tog tamo nesretnika poživi 1000 godina, 200 godina, 300 godina, nije bitno koliko, i opet mu dođe kazna kojom se prijetilo, šta mu koristi oni 1000 godina? Sve će to zaboraviti u momentu, ništa se više, ništa se više sjetlije. Pa je, kaže, babo zaplakao. Ko je babo? Mejmun ibn Mihran. Zaplakao, kaže, pao na leđa, kaže, i vidio sam ga, kaže, udara, kaže, nogama kao ovca kada je neko kolje. Kaže, pa se on osvijestio. Pa kad je došao o sebi, došla je sluškinja, ušla u prostoriju, kaže, izlazite, kaže, napolje, obo dvojica, kaže, uznemirili ste šejha, mislite na Hasan al-Basrija. Izlazite, kaže, napolje. Pa su izišli. Pa kada su krenuli, kaže, mali Amr, sin, kaže svome ocu, kaže, babo, je li ovo, kaže, Hasan al-Basri? Kaže, jeste, sine, to je Hasan al-Basri. Ja sam to mislio da je to, kaže, nešto malo veće, da je to ozbiljnije nešto. Hasan al-Basri, što? Kaže, sine, proučio je ajete, kaže, da si shvatio, da si razumio, kaže, srce bi ti, kaže, ostala bi ti, kaže, rana na srcu ti ajeta. Ali ti to nisi ne razumio, ti si mehanički stojio, slušao, pa sam pročitao ti ajeta, babo pade, šta mu bi? I ništa nakon toga. Kao da ništa nije bilo. Vjerujte da imamo slučaje, braćo, citiraš čovjeku ajet, šta je uzvišeni Allah rekao, ovako te ispod oka gledaj, klima glavu. Ja, stvarno, šta hoćeš? Uzvišeni Allah kaže u svojoj knjizi, šta nakon toga, ko ti nakon toga više može govoriti, ko ti nakon više toga može dokazivati? Ako ti riječ Allahova nije dok, što će biti dokaz živio? Da sam ti ispričao na kakvu hićaju koja se desila gore negdje na Vlašću prije 100 godina, možda bi čovjek rekao, je stvarno, ovo će mi život promijeniti. Hićaja će mi život promijeniti, a Kur'an, cijeli sunnet, ništa me ne mijenji. Pa im je dovoljan bio nekada davno jedan ajet, jedan hadis mu spomeneš i to je završeno. S tom problematikom je završeno.
rahimehumullahu ta'ala. Ovo je priča koja je zabilježio imam Ebu Nuajmi, zabilježio imam Ibn Asakir u svojoj povijesti, velikoj, koji je rijetko šta da je propustio ti priča lijepi u svojoj velikoj povijesti.